Tako je. Na mojem drugara ovolika glava. Niko i ne zna kvo se u njuma dešava. Za četiri prsta od moje višlja služi za šišanje. I da nešto smišlja. Juče smo šetali gaće po sokaci. Posle smo brojali koliko ima vrapci. Alđib džani beda, u granje se kriju, pa je predložio drugu igrariju. Vika, gnumo ispod dut. Znate šta je dut? Znam. Ispod dut je gnumo. Sada smo odili. Izinumo kao glavni krokodil. Vika, sad će izberemo od nas pobednika, kome prvo padne u usta do vinka. Zevamo, čekamo, ajde, pomozite mi. Ono, zevamo i čekam da nam padne nešto dobro. Ajmo, ajmo, zevamo, zevamo. Zevamo, zevamo, čekamo. Ajmo, zevamo, čekamo. Još, još, zevaj, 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 sad će da... Dubinka neka ona crna ili bela, sve jedno. Zevamo, čekamo, dubinka ne mrda, a grbina boli, ozdol zemlja tvrda. Zevamo i dalje. Al tak nešto štisnu, moj protivnik vrisnu i poče da vika, da li to je dubinka? Zevaj, zevaj, zevaj. Ko dubinka meka, ali ne je slatka, to i ga pozdravila ozdrojena vratka.